Dragi naši gledalci, dobro jutro. Uticaj COVID-a na ekonomiju, online nastava na fakultetima, porez koji mnogi od nas ne plaćaju, influenceri, takođe i mnogi druge profesije koje su sada zastupljene na internetu. O tome ovog ranog jutra pričamo sa docentom, doktorkom Danicom Vrajin. Dobro jutro. Dobro jutro i vama želim. Hvala što ste me pozvali u vašu emisiju i drago mi je što ćemo imati malo prilike da popričamo o ovim aktualnim temama danas. Ja bih se predstavila, znači ja sam Danica Vrajin, profesor sam na jednoj visokoškolskoj ustanovi, a također sam i osnivač i vlasnik jedne knjigovodstvene agencije koja se pored, znači od tih osnovnih knjigovodstvenih usluga se bavimo i poredskim savjetovanjem i finansijskim, što mi je donekle i fokus, pa eto verovatno odatle ja i danas tu da malo popričamo o nekim aktualnim temama danas. Pa prepostavljam da bi možda prvo i mogli da krenemo i od samog... Prvo ćemo da krenemo, pošto ste vi i docent također na jednom, odnosno na dva fakulteta. Tako je. To su sada potpuno novi uslovi. Online nastava, nešto na što smo svi mi primorani sada od marta meseca, studenti i profesori naravno. Kako to sada izgleda, koliko je to teško? Pa moram da kažem, znači ja posmatram i iz ugla i profesora i nekoga koja sam i majka, jer ja isto kući imam školarca koje krenuli smo u prvi razred ove godine i zaista mogu da kažem da je naporno i za jednu i za drugu stranu. Jako vidimo znači, i da dosta roditelja negoduje i sam način rada profesora, ali mislim da treba da imamo razumevanja za obe strane. Ja sam kako predajem na fakultetu, to je ipak malo drugačija situacija nego što je to u osnovnim i srednjim školama, jer donekle su i sami studenti samostalni i nekako su se opredelili, to znači fakultet nije obavezan. Tako da možda ima i malo veće interesovanje i mnogo im je lakše se prilagode na tu online nastavu. Ja predajem ekonomsku grupu predmeta i ako se zove tako da imala sam dosta, na primjer, poteškoća sa vežbama, kako ćemo to da uskladimo, s obzirom da predajem računovodstvo, pa tu zahteva i tablu i sve ostalo. Ali mogu da kažem da ima dosta i prednosti i mana. Online nastava nam je omogućila da sad možemo da uključimo i gostujuće predavače sa raznoraznih delova sveta, da mogu da prisustvuju, da nam neke aktualne teme objasne, ali isto tako dovodi i do otežavajućih okolnosti za same studente, zato što ja ipak mislim, a i većina profesora, da je taj negde živ kontakt sa studentima i uopšte da li sa školarcima u osnovnoj školi ili u srednjoj školi ipak jako bitan i može mnogo kvalitetnije da se sama nastava i izvodi, ali uslovi su takvi kakvi su, pa smo svi morali tome da se prilagodimo. Mi konkretno na našem fakultetu sprovodimo neki, da kažem, miks, znači kombinovanu metodu za sada, dok to god bude bilo moguće. Kombinovana metoda, znači studenti dolaze na fakultet, tako je, podelili smo i po grupama. Par dana u nedelji, a par dana pristupaju online. Tako je, vrlo slično onome što radi se i u osnovnoj školi, znači s tim što oni u svakom trenutku mogu i online da prate, a mogu da budu i prisutni po grupama isto, znači kao što funkcioniše i u osnovnoj školi. Sada tu smo videli zaista, znači da naravno uvek vidite u momentu da postoji neki problemi u samom tom funkcionisanju, pa gledamo da ih prevaziđemo, ali ipak smo i mi profesori trebali se naviknemo na te platforme i ja zaista mislim da ovo što nam se desilo sa ovom zdravstvenom krizom, da tako kažemo, sa COVID-om, nas je nateralo da zapravo počnemo da koristimo razne digitalne platforme koje pre toga nismo u toj meri koristile. Sad naravno one imaju i neke svoje mane, ali će one sigurno u nekom sad narednom periodu da se razvijaju zajedno sa nama i sa našim potrebama. Ali zaista nam je omogućilo da možemo da izvodimo nastavu na jedan zaista vrlo kvalitetan način. Studenti su se privikli i mislim da nam je to omogućilo da sad možemo i neki način i svoje vreme da uštedimo, jer možete da izvodite nastavu praktično i od kuće, što su mnogi fakulteti i odradili, da ne moraju da dolaze profesori u prostorije fakulteta, oni koji su potpuno prešli na taj vid nastave, pa koriste Zoom platforme, neko koriste Teams, Cisco, tako da to je negde, da tako kažem, prednost i ti online mitinzi koji se sada održavaju i u firmama, ali ja isto zaista bih voljela da ovo ne pređe u neku praksu kad se ovo sve završi, jer zaista mislim da je jako bitno da studenti i dalje dolaze na fakultet ili ukoliko im se da, mislim to su ipak i deca, ukoliko im se da mogućnost da oni mogu da biraju i kad sve ovo prođe, plašim se da ćemo onda dosta studenta na samim predavanjima možda i da izgubimo.
Ja kažem, kod nas imaju dosta sreće što kod nas na fakultetu su zaista profesori svi iz privrede i onda je jako dobro kad oni dolaze na nastavu jer možemo da pričamo dosta praktičnih stvari koje se dešavaju. Evo sad imamo dosta aktualnih stvari u privredi, pogotovo ono što je vezano za ono čime se ja bavim. I onda je nekako mnogo lakše kad su oni tu, da oni postave pitanja, da diskutujemo, nego kad je to preko online platformi. Jeste da i oni tu mogu da se uključe, ali daleko je kvalitetnije i bolje interaktivna nastava kada su oni zaista tu. Ali šta je tu je, tako da ćemo se, morate se naviknemo koji svi ostali. Tako je, kažete mi što se ispita tiče. Kako ispite možemo, recimo, ili neke provere znanja, to održavamo online? Kako da budemo onda sigurni da recimo neko pored sebe nema neki koncept, neku svesku, neku knjigu, onako malo da pogleda sa strane. Jeste, mi kod nas, obzirom da su mi manji, nismo imali taj problem, baš što se tiče ovog sada ispitnih rokova što su bili tokom leta, tako da smo uspeli nekako da napravimo grupe da oni dolaze na fakultet. Sad šta će biti sada ne znam, ali ono što sam čula da sa drugih fakulteta jeste da imaju u okviru tih platformi da postoji kamere koje prate, znači šta se dešava oko vas i onda jednostavno na kraju kada vi završite ispit, odnosno student kad završi ispit, on kaže da je koristio nedozvoljena sredstva. Tako da zaista su te platforme se dosta usavršile i neverovatno je koliko može da se prati i mimika samog studenta i ostale stvari da bi, naravno ne možemo se u potpunosti zaštititi, ali mi smo taj rizik imali u redovnom polaganju ispita da će se koriste nedozvoljenim metodama ili ne. Tehnologija sada napredovala, da ne govorimo o bežičnim bubicama koje se koriste pa sigurno 15 godina unazad i prosto čovjek samo ako je dobar psiholog može da ustanovi da li neko koristi nešto. Pa u suštini, ja uvek njima pokušavam da naglasim od samog početka da oni ne uče za ocenu, nego za znanje, pogotovo ako su izabrali da dođu na fakultet, oni tu treba da usvoje nešto što će kasnije da primene, a mi zaista se trudimo svi mi koji radimo u praksi, znači da im prenesemo i nešto zaista ono što je opipljivo i ono što se zaista dešava, da možemo o tome da diskutujemo i da dobiju opet neko praktično znanje koje će posle primijeniti na svojim poslovima ili u svojim firmama, zavisnosti šta budu radili. Tako je, upravo ste. I onda oni neće da znaju u stvari šta je krucijalni deo koji bi oni trebali da nauče, koji će kasnije da im bude od najvećeg značaja prilikom posla koji budu obavljali. Nažalost, svi na kraju saznaju kada izađu sa fakulteta da su oni najteži predmeti zapravo i trebaju da budu najkorisniji. Tako je, nažalost, postoji uvek neke stvari koje su manje zanimljive jer sfera ljudskog interesovanja je različita, tako da... Tako je. Evo Danice, da kažemo, COVID je nekako i za nas, i ispred nas, i sa nama. Stalno prisutan i strah kod ljudi od infekcije, ali evo da kažemo, kako je uticao na ekonomiju i kako sigurno će biti posljedice koje će trajati godinu, dve, pa možda i više. Tako je, znači COVID je jedno zaista nešto novo što se svima nama desilo i ono što svakako niko nije očekivao. Evo samo imamo i iz MMF-a, Međunarodnog monetarnog fonda, gde govore da je zapravo ova kriza s kojom se mi sad susrećemo zapravo jedna od najvećih padova koje se desilo posle velike ekonomske krize 30. godina. Ali mi smo imali, na primjer, i pre 10 godina, 2008-2009 godine, veliku ekonomsku krizu, ali razlika između nje i ove sada jeste upravo u tome što mi tada znali gde je upravo to žarište, gde je u finansijskom sistemu, pa se mogli reagovati. Ovo sada je nešto što bi ja rekla da niko od nas nije očekivao, i to je zapravo zdravstvena kriza i nešto novo s čim se susreće ceo svet, tako da ne postoje neki jasni mehanizmi na koje mi možemo da delujemo i nemamo neki model po kojem možemo da očekujemo šta nas sve može zadesiti. Mi kao bilo koja druga zemlja u svetu, tako i Srbija sasvim sigurno se susreće sa nečim novim i vjerovatno će u nekim narednim godinama i kako se i procenjuje biti sigurno teže za izlazak nego što je to bilo pre 10 godina, da će taj oporavak sigurno duže trajati jer mi sada ne naziramo još uvek kraje ove krize, znači čekamo i tu vakcinu i da bi mogli da kažemo sa sigurnošću da se to negde završava, nego kao što sad vidimo ulazimo u jedan novi talas gde ne znamo kakve će to posljedice ostaviti na privrednu aktivnost, a samim tim i na ekonomiju. Ja mislim da je naša država, Srbija, uskočila sa tim ekonomskim merama, da tako kažem, blagovremeno. Mi smo videli da su prvo zapadne evropske zemlje donale neke mere i nekako je naš narod bio i nestrpljiv, ali sasvim sigurno smo i mi mogli da očekujemo da će nešto biti doneto, ali ja mislim i da je bilo dobro što smo malo i sačekali, prosto se oslušne tržište i privreda šta je to možda i najpotrebnije. Pa smo imali oni 100 evra, ako svi se sećamo,
letos, što je zapravo stimulisalo na neki način i potrošnju. A onda posle toga smo imali i privrede su odobrene, znači što ako su fiskalne pogodnosti u smislu i odlaganje plaćanja poreza koje nas čekaju od sledeće godine, a isto tako smo imali i dobili smo pomoć za zaposlene u firmama, ne bi li se upravo smanjio taj efekat otpuštanja, odnosno da poslodavci ipak malo razmisle i da savladaju taj neki svoj prvi strah, što je normalno, taj prvi instinkt koji smo svi imali straha šta će biti, kako će naše poslovanje opstati jer smo bili zatvoreni u jednom periodu. Pa je država izašla i sa tim, ja mogu da kažem, zaista dobrim merama i produžila ih posle, ne bi li se upravo ono što je najviše zabrinjavajuće bilo upravo otpuštanje radnika. Što neminovno da će uslediti u nekom trenutku, ja sigurna sam sledeće godine da će biti porast broja nezaposlenih, verovatno će doći i do smanjenja potrošnje, jer je to nešto definitivno što možemo da očekujemo, jer će biti svuda u svetu kriza i ne možemo da očekujemo da se to neće desiti i kod nas da se neće preliti. Ja verujem da smo mi kao zemlja u tranziciji, prepostavljamo u nekom malom i većem riziku nego druge zemlje u okruženju koje su, da kažem, razvijene evropske zemlje, iz prostog razloga zato što imamo i visok učešće javnog duga u BDP-u, ipak i još uvijek veliku stopu nezaposlenosti, a dosta zavisimo i od tog stranog kapitala koji dolazi kod nas. Pa ako oni budu, ako se zove i oni u problemu, sigurno možemo da očekujemo i neke probleme i kod nas. Sada, kao i što svi znamo, imali smo neke delatnosti koje su bile više ili manje ugrožene, pa smo onda čekali te neke sektorske podrške s kojim je skoro i Siniša Mali, ministar naš, izašao, pa je bilo za pomoć za hotelijerima koji se nalaze u gradskom turizmu, što je bilo i nekde dobro, jer mi vidimo da u principu taj kongresni turizam i taj gradski turizam, da tako kažem, najviše bio kada govorimo o turizmu naše zemlje ugrožen, a opet smo imali situaciju da je dosta ljudi ostalo u zemlji ove godine, tokom leta, i svoje pare zapravo trošilo u Srbiji, što je dobro, i otišli su, znamo da su uglavnom svi kapaciteti bili popunjeni, govorimo o selima, planinama, tako da je negde i ta sektorska podrška bila usmerena više na ove koji su negde u tom gradskom turizmu i pomoć tim hotelima, ali naravno uz uslov da svoje zaposlene ne otpuštaju za više od tih 10%, što smatram da je isto takođe jedna od boljih stvari koje, eto, znači, sasvim sigurno se desila. Mi ćemo sad vidjeti kako će ovo uticati, sigurno će više uticati na hotelijerstvo, na turizam, na ugostiteljstvo svakako. Sad vidimo da se dosta restorana usmerilo tako na neku online dostavu i negde su u boljoj poziciji ti koji su, da kažemo, restoranskog tipa, ali oni koji su najviše ugroženi su oni koji se bave isključivom i glavni izvor prihoda im je noćni život. Tako da sa razlogom su i oni verovatno uplašeni jer vide da, jel tako, sa porastom brojem zaraženih svakako će biti i kod njih, jel tako, manje poseta, samim tim manje potrošnje građana. A ukoliko ova kriza bude trajala malo duže, sasvim sigurno i mi koji budemo radili ćemo se na neki način ustezati od neke dodatne potrošnje, tako da svakako očekujemo da će ovo sigurno malo duže trajati nego što je to bilo, da kažemo, pre nekih 10 godina. Tako je, i ne dolaze stranci, toliko ne posećuju našu zemlju. Znači, turizam višegradski je ugrožen, ono što ste naveli, lokali koji rade uveče. Tako je, pa nažalost jeste tako i oni sigurno će sada ići i u zemljama iz inostranstva, sigurno će ljudi se i više predeliti da možda potroše taj novac u svoje zemlji, da borave u svoje zemlji za vreme godišnjih odmora. Sad naravno postoje delatnosti koje su više ili manje ugrožene. Mi imamo sad, tako, nema svadbi, nema rođendana i oni su u nekoj, da kažem, prvoj liniji fronta zajedno sa tim ugostiteljstvom. Ali ne smemo da zaboravimo da isto tako i svi oni drugi, tu je lančana zapravo povezanost. Ako nema svadbi, ako nema organizacije rođendana, tako neće naručivati torte, neće toliko naručivati piće, hrana. Znači sve je jednostavno povezano, neće oni naručivati pozivnice, pa da vidimo i sad problemi sa saloni sa venčanicama. Znači zaista dosta o tome se danas priča zato što mi negde smo prvo videli možda te neke delatnosti na toj prvoj liniji koje su bile najugroženije, ali zaista je to jedan čitav sistem koji će jednostavno uzročno posledično zapasti u neku krizu. Tako je. Evo govorimo o toj jednostavno, kako da ih nazovem, jedan globalan naziv je freelanceri. Tako je. To nisu samo youtuberi, nisu samo influenceri. Generalno nešto što je
uspelo za vreme korone je definitivno kompjuterska industrija, kompjuterske igrice i sve što ima veze sa online stvarima. Pa evo i ti youtuberi, influenceri. Dogodilo se to da sada imamo čitavu jednu hajku na njih, a to je oporezivanje. Tako je. To nešto je aktuelno poslednjih dana. Ali ja ne bih baš nazvala to hajkom, iako oni to tako doživljavaju, jer zapravo taj zakon je postoji. Zakon je zakon. I on je jednak, treba da bude za sve. Sada, naravno, freelanceri, kao što si sama rekla, znači uglavnom se bave pruženjem svojim usluga na raznim platformama, pa tu imamo i Upwork koji je Google platformu i uglavnom oni primaju, ako se novac iz inostranstva, da li na svoje devizne račune ili putem onih Pioneer kartica, Nettler, Skrill ima nekoliko njih. I zapravo ono što ja vidim na društvenim mrežama jeste da oni postavljaju pitanje da li će biti oporezovan ako primim na devizni račun, ako primim putem Pioneer kartice ili PayPal, što zapravo nema veze. Ono što ima veze i što opredeljuje vaš predmet oporezivanja jeste poslovno čega ste vi taj novac primili. Znači nema veze gde ga primite. Znači da li ste, vi ste dobili sad novac na vaš devizni račun, ali isto tako treba da se tretiraju te kartice. Sad mi dovodimo u pitanje da li će Pioneer, da li će PayPal obelodaniti te informacije. Ja verujem, ako to sad ne uradi, da će u nekom narednom periodu to sasvim sigurno uraditi na zahteve našeg ministarstva, jer prosto u tim zapadnim zemljama je velika društvena odgovornost i korporativna. Ja ne verujem da će neko zbog neplaćanja poreza rizikovati svoj ugled. Tako da ja zaista svima iz mog okruženja savjetujem da se samo inicijativno prijave. Sad tu naravno dolazimo do polemike da li je taj porez veliki ili nije, to je opet sasvim nešto drugo. Ali mi imamo sad da je Poreska uprava je definitivno identifikovala lica koja primaju novac iz inostranstva, znači obavljajući neku delatnost, i dala je mogućnost da oni to sami urade bez ikakvog prekršaja do 31.10. Znači ne bi snosili nikakav prekršaj, tako da ja mislim da je to dobra prilika da se na neki način uđe u legalne tokove i da ljudi vide da li zaista, da li im se isplati na taj način da rade ili da otvore, firmu. Ali svakako imaju mogućnost i da se oslobode, na primjer, zdravstvenog, ukoliko su već u radnom ovde negde, znači negde u Srbiji, pa onda da mogu da ostvare tu, tako da kažem, olakšicu i da plate samo porez i PIO. Znači, definitivno postoji ta zakonska obaveza, znači, neovisno od toga da li su oni primili taj novac na devizni račun ili na neko od tih platnih kartica, da li će se oni u ovom trenutku videti to ili ne, znači, naša Poreska uprava, ja sasvim sigurno verujem da će to u nekom trenutku biti i vidljivo, ali mislim, ja se ne bih igrala, tako da kažem, i koristila lutriju, da li će neko od nas biti otkriven ili neće. Znači, svako od nas to može da bude ukoliko je poslovo na takav način. Jeste. Tako da je to jedna, da kažemo, goruća tema u poslednjih, ako se zove, par dana, zato što većina njih zaista se nije prijavljivala i nije plaćala pripadajući porez, je li tako, na ta primanja, tako da ja verujem da će dosta njih i da se odazove ovom pozivu, makar iz nekih, da kažem, kontakata koje imamo u okruženju i sa ljudima kojima sarađujem, jer ipak ne žele da rizikuju da posle plate, tako, i kamatu na sve to i da imaju prekršaj, tako da to su neki dodatni troškovi i da konačno negde revidiraju svoje poslovanje i da vide, znači, na koji način im je plan da to u buduće obavljaju. Tako je, što veće primanje, veći porez. Tako je, naravno. Mislim, to može da bude onako kada se izračuna u glavi. Može da izađe i do 50%, ali svakako sad je to druga problematika, da li je taj porez velik ili nije velik, da li možda treba nešto menjati. Sasvim sigurno da je taj zakon kad je rađen, ako se rađen u periodu kad nije bila razvijena, znači digitalno poslovanje, elektronsko kao što ga danas poznajemo, i sigurno da će biti u nekom narednom periodu govori o tome da se i to promeni i da budemo konkurentni sa državama u okruženju koje prepoznaju ovaj način obavljanja delatnosti i pružanje usluga preko platforme, da li su to programiranje, prevodilačke usluge, neke promocije, i da negde za te, ako se zove, vrste delatnosti, odnosno ako neće da uđu kada budu pravna lica, ako budu se oporezovali kao fizička lica, da opet imaju neke manje procente koje bi trebali da izdvoje u poreske svrhe, ali neminovno da je i državi, odnosno Srbiji i budžetu u interesu da taj porez i plati,
pa onda možda bolje, iako bude se nešto odlučivalo da on bude i manji, ali da se više njih opredeli da porez plati ne bi li se i budžet napunio, jer mi moramo da shvatimo kao građani ove zemlje da iz tog istog budžeta se i mi svi, tako sva potrošnja se i finansira, tako i gradi putevi, zdravstvo i ostalo. Danice, šta nas očekuje, odnosno šta očekuje freelancere ako ne plate porez? Svakako ih očekuje prekršajna prijava, sve zavisnosti, znači da li do kog iznosa se utvrdi njihova porezka obaveza i u postupku kontrole, znači imamo kazne od 15 do 150 hiljada dinara, a negde su predviđene i zatvorske kazne. Tako je. Tako da ja zaista, znači svim mojim prijateljima u okruženju sam savjetovao da se sad prijave, a onda da sad sednu i razmisle i da naprave određenu kalkulaciju u skladu sa sada uslovima koje imamo trenutno, na koji način dalje da počnu da obavljaju tu delatnost. Tako je. Danice, hvala vam što ste bili gost ovog ranog jutra kod nas. Hvala puno. I vama hvala gledalci, a mi nastavljamo dalje sa emisijom.